Ćao Lea, kako si? Ćao, evo super sam, kako si ti? Odlično, da li si spremna za pitanja? Jesam, spremna sam. Krećemo odmah. Kako si došla na ideju da snimaš za YouTube i kada? Na tu ideju sam došla pre 5 godina, tako što sam počela da gledam YouTube zajedno sa mojom mamom i to je postao neka vrsta naše hobija. I kako sam se već bavila glumom, plesom, manekenstvom i svim tim hobijima ispred kamere, ona mi je rekla što ti ne bi probala ovako nešto da radiš. Da li bi snimila pesmu sa Vojažom i Breskvicom? Pa sad kad me pitaš ovako na bum, pa što da ne, mislim ukoliko bude došlo do neke zanimljive kolaboracije koja je cool i meni i njima, što da ne. Mišljenje Jeleni Karleuši? Mislim sve najbolje, pogotovo imam divno mišljenje o njenim ćerkama. Tinu sam imala priliku da upoznam i moram da kažem da je to jedno jako vaspitano i kulturno i stvarno divno dete. Koje plastične operacije si radila? Nijedno nisam radila. Da li će biti još TikTok recepata? Biće, naravno, ja obožavam nešto da snimam za TikTok vezano za recepte i pravljanje nekih ukusnih stvari, tako da biće. A iskreno, kakva si kuvarica? Pa kad su te jednostavnije stvari u pitanju, onda sam stvarno super, ali za sve što je malo komplikovanije, ipak mi treba mala pomoć. Da li si nekada imala osjećanja prema dvoje ljudi u isto vreme? I ako jesi, kako si postupila? Pa imala sam možda da mi se sviđaju dve osobe u isto vreme i neka vrsta simpatisanja, ali neka ozbiljna osjećanja, ozbiljne emocije prema dve osobe, to nisam. Koji ti je komad odeće najbitniji? Pa torbice baš volim, njima sam onako, ajde, možda najviše opsednuta. Gde bi volila sada da otputuješ? Ja na neku daleku destinaciju, da ležim na nekoj plaži, da gledam u, tela sam kažem plafon, ne u plafon, gledam svaki dan već u nebo i u neko more, okean, eto tako negde. Imaš li dečka? To je prirodna stvar, tako da ja uvek kažem, ja ništa ne otkrivam dok se ne budem udala. Dobro, ali tvoj osmeh već nešto govori. Koliko si visoka, koliko imaš kilograma? Visoka sam nekih 170 cm, a kilograma, pa sad sam dosta smršala, smršala sam skoro nekih 10 kg, tako da sad imam 50 i nešto. Kako si uspela da smršaš 10 kg? Stres. Baš veliki stres i to nije bilo dobro, bilo je baš naglo i svi su primetili, ali dobro, šta je tu je, bit ću bolje. Kada će nova pesma? To ništa, ne znam, iskreno moram da kažem, zbog cijele ove situacije, mnogo je komplikovano snimanje spotova i sve, jedan smo jedva preživeli tokom korone ovog leta, tako da vidjet ćemo kad će. Koliko si dugo planirala da budeš, to je da postaneš youtuberka? Jer postoji neki plan, očigledno da je to pitanje. Nije postao nikakav plan, mama mi je rekla što ti to ne bi radila i ja sam se neke 2-3 nedjelje predomišljala, rekla jao sviđa mi hejtovati, jao ne, jao ne. I onda sam jedan dan prelomila, snimila video i to je to. Koji su ti omiljeni youtuberi? Omiljeni youtuberi? Pa iskreno ima ih dosta. Ima ih dosta. Ja volim razne youtubere. Najviše, trenutno nema omiljenog youtubera, imam omiljeni tip sadržaja koji gledam. To su travel vlogovi, parova, tako te stvari trenutno baš volim da gledam. Iz razloga što ja nigde ne mogu da putujem, jel te, pa mi je to zanimljivo. Imaš li neki porok? Nemam. Koliko košta trenutni outfit na tebi? Trenutni? Plašim se, znači si da me hejtuju, šalim se. Ove čizme su nekih, pa 20 i nešto hiljada. Ali nisam dobila na poklon. Onda kaput, pa on je bio oko nekih 10 hiljada, farmerke možda 2-3, džemper isto tako, ogrlice oko 1000 i torbica je bila na malo skupljoj strani. Da li planiraš još dugo da se baviš YouTube-om? Pa mislim nikad se ne zna, dok god budem uživala u tome, dok god budem voljela taj posao, time ću se baviti. Da li si možda u vezi sa Andrijom Jo? Nisam. Koji deo svog tela najviše voliš? Pa volim svoj struk. Pa gotovo sad kad sam smršala. A voliš li svoje fan stranice? Obožavam svoje fan stranice. Da li si mislila nekada da se ofarbaš u neku drugu boju ili možda skratiš kosu? Da se ofarbam u drugu boju, da, i vratila sam se u svoju prirodnu boju, možda malo tamniju od moje prirodne, tako da to sam i uradila ove godine. A da se ošišam, to ne, iskreno, uvek sam imala dugačku kosu i želim samo da bude što duža i duža i duža, tako da neću se šišati u skorije vreme.
Šta si u horoskopu i da li veruješ uopšte u horoskop? Ja sam u horoskopu Ovan. Da li verujem? Iskreno, ja se ne razumem baš mnogo u horoskop i te stvari, ali zabavno mi je to kad se radi te natalne karte i to i radila sam. Tako da više mi je to predstavlja neku vrstu zabave nego što verujem, baš kao da verujem u to. Opiši sebe u tri reči. Tvrdoglava, uporna i emotivna. Instagram ili Facebook? Instagram, Instagram 100%. Instagram ili YouTube? Uff, to je već teško, ali ajde ako bi baš, iako sam sad možda aktivnija na Instagramu, izabrala bi pre YouTube jer je to nekako možda moja prva ljubav. A YouTube ili TikTok? YouTube. Gde vidiš sebe za 10 godina? Za 10 godina vidim sebe kako otvaram još jedan family kanal, pošto ću imati jednu lepu porodicu i lepu decu koja će također hteti da se snimaju sa mamom. Eto, tako sebe vidim, iskreno, tako neko porodično izdanje. Da li ulaziš u sukobe sa svojom sestrom? Naravno, mislim da je to potpuno normalno, ali ti sukobi se zasnivaju na tome. Ma jesi ti to meni opet uzela cipele, jesam, šta ćeš sad, uzet ću ja tebi i sad ću da ti uništim ormar i tako to. Tako da, to su sve neke lagane stvari. Ko ti je dao ime? Ime, pa moji roditelji su se dvoumili i onda na kraju moja sestra prelomila i rekla bit će Lea. Opa, znači da. Sara je. Jeste. Sara je dala ime. Odlično. Da li imaš neki cilj na YouTube-u koji još uvek nisi ostvarila? Da, ja uvek imam cilj da napredujem i da budem što bolje. To nije vezano za brojke, za pratioce, broj lajkova, pregleda, vezano je za to da ja dam 100% od sebe i da uvek budem što bolje i naprednije. Kad bi Koko mogla da ti odgovori na samo jedno pitanje, na našem jeziku, šta bi je pitala? Koliko me voli. Ne, pitala bi je da li me voli isto, barem upola koliko ja nju volim, to bi je pitala. I da li si nekada htjela da napustiš YouTube? Ne, nikada nisam imala te momente i kada mi je bilo je preteških situacija, da ono plačem, ne znam ja šta sve, ali nijednom trenutku nisam razmišljala da bi to napustila. Ukiku ili Barbie Afrika? Ja, to pitanje je tako, ne znam, pa Barbie nju sam upoznala, ajde, ona mi je stvarno fina devojka, super je, i upoznali smo se, to zato nju biram, a Uki nisam nikada ni videla, tako da eto. Hoćete li ti i Sara živjeti zajedno u Parizu? To se ne sta. Ali sada koliko budemo obišli u Pariz da ćemo živjeti zajedno, to naravno. I za kraj, gde ćeš za novu godinu? U krevet, glava u jastuk da plačem, ali ću bar da popalim sve lampice oko mene pa da mi bude lepo dok plaču, žalim se, otvarat ću paketiće neke sa porodicom i mojim najbližima kod kuću, sigurno. Hvala ti što si bila gost naše ove nove emisije. Hvala vama puno. Vidimo se opet. Vidimo se, čas! Ćao.